Hi, my name is Gaston. Scheiße. Check. Odlična fora. Kad snimate ispred kompjutera, uključite Paint I stavite beo ekran. I to nam bude kao svetlo. A? Dobra fora. Što da ne? Ček samo trenutak. O čemu se radi? Znate sami da ja neki put tako uvatim klavirče I svirče. I svirče. Ali danas specijalna tema, zato što sam ja teo snimio juče klip, znaš. I onda kažem sebi, no, taj klip neće biti snimljen. I ladno ga ne snimim. Ok, idemo dalje. Bubuljicu koju imam na nosu, to je kao I obično. Znači, ja ne znam, ja samo na nosu izlazim bubuljice. Gle, kolika glava, ko tepsi od govna. I nema bubuljica. Šta je crveno? Ma od droge, gospođe, od droge. Šajs. E sad moram da nađem, ja, akord. Sinoć sam bio u shopping. Sinoć sam bio u shopping. Da kup, ajmo. Ajmo malo dublje. To je to. Ups, za malo da me bodne htc. Najbolji telefon u svetu, htc. Ajmo. Može I uvod, čekaj. Bila je tu I Marija. O,
odjednom upitala me jednu čudnu stvar. Da li imam jedan evro da joj dam? Odjednom upitala me jednu čudnu stvar. Da li imam evro da joj dam? Da kupi pizzu, mala. Pitala me evro da ju dam, da kupi pizzu, bio je njoj sad. Pitala me jedan evro da ju dam, da kupi pizzu, bio je njoj sad. Rekao sam da nemam. Ja rekao sam da nemam. Lagao sam, yeah. Imao sam, ali nisam imao sitno. Htio da ju dam, bar je to bitno. Morao sam da kažem ne. Nije čak ni rekla, hvala gospodine. Htio sam sada da završim ono po čemu sam došao. Otišao sam u reon za sladolede, ali u glavi bila je ona i ta zamisao da nisam ju dao evro. I rekao sam sebi, moram da je nađem. Rekao sam sebi, ja moram da je nađem. Rekao sam sebi, da moram da je nađem. Rekao sam sebi, da moram da je nađem. I tako sam se vratio sa namerom da joj kupim picu. Nisam hteo da budem seljak joj, šator kao da mi dam jedan evro. Tražio sam je. Ali odjednom ona nestala je bre. Kao što svi znate da sam jako osjećajan tip, paralo mi srce i nisam mogao to da trpim. Onda sam gledao levo desno, gledao levo desno. Rekao Mari, šta ćemo mi sad? Ona je rekla, nema veze brate moj. Marija, šta ćemo sad? Ona je rekla, nema veze, idemo. Nema veze. Rekla je da idemo. Kako da idem, kako da idem, kada mislim na nju i to što joj nisam pomagao. Čini me odvratnom osobom. Otišli smo posle do kase. Šta se onda tamo desilo? Sad ću da vam kažem, neću da krijem. Možda hoće neko posle ovog da me bije. Videli smo je. Ali problem u tome, ima jedan problem. Ona je mene pitala, evo da joj dam, ali u stvari se ispostavilo da ona ima u rukama, malim crnim rukama, 5 pizza u rukama, 5 pizza.
Cepica u rukama. Cepica u rukama. Imala je ona mala. Ja si iznervirao ko neka budala. Htio čak da joj kupi picu, ali gledaj brate pljeskavicu sam dobio preko face kada video sam to. Uopšte to nije bilo okej, okay, oh. Htio sam da joj kaže kuj ti bre kurac. Da li je to pravo ponašanje? Ovao mi tražiš jedan euro, a u stvari kupuješ pet pice. Kupuješ pet pice. Ću da vam kažem, posle smo se ja i Marija popeli, pošto rijal sa hranom je u podzemlju, mislim donji sprat. I odjednom Mari se sviđa neki sjaj za usta i rekao sam joj daj da ga kupimo. Uzeli smo ga, otišli na kasu. Uzeli smo ga, otišli na kasu da ga platimo. Šta sad vidim? Vidim opet nju, malu crkinju. Video sam je, video je opet sa kesom punom pica, majke ti ga bre. Od mene tražiš evro, ovamo se bogatiš. Ali nešto šoknulo me je. Odmah tu na kasi bila je jedna pica sa tunjevinom. Sećam se kao da je juče bilo, a bilo je stvarno juče, majke mi. Ona je prišla odmah pored nas i rekla onoj ženi da ju i tu picu da. Znači da je ona kupila već jednu picu pre i da tamo sedi ceo dan i prosi bre. Ali to je okej, okay, znam da teško je vreme, ali objasnite mi ovo. U jednom trenutku, jednom ružnom trenutku, u jednom ružnom trenutku, trenutka tog, iza nje su se pojavili dva lika, dva crnca, najverovatnije braća, braća koji imaju negde oko 20 kusur, ali mala sestra mora to da radi da porodica ne bi umrla. Istinita priča.